Danas je u Golubcu povodom Dana žena 8. marta ženama u čast organizovana izložba vina, meda i ručne radinosti. Naravno, u hotelu Golubački grad, organizator celog ovog dešavanja je direktorka i vlasnica hotela Rosica Miladinović. A kako je sve ovo proteklo u hotelu Golubački grad, ostanite uz kanal vaše i naše televizije Braničevo i uz našu emisiju, kroz koju ćemo da vas vodimo iza kamere moj kolega Saša Jankucić, koji nam evo upravo maše, i moja malenkost Vesna Mišković. A sa nama su danas u Golubcu i žene iz udruženja Društvo vodeničara i pomeljara iz Bistrice. Sa kojim se sve proizvodima i domaćim radinosti danas predstavljate Golubcu? Pa evo, na našu radost, direktorica hotela, to je vlasnica, pozvala nas je na ovu lepu manifestaciju, divna je manifestacija, zapravo mi smo ovde prvi put. Predstavljamo našu zdravu hranu. Sa naših vodenica, od brašna, sa naših vodenica, to su neke slane stvari, evo, pokazali smo da može da bude jako ukusno i zdravo. Od crnog brašna pšeničnog, od žutog kukuruznog, mi nemamo belog brašna, tako da evo danas je rukotvorine isto što radi naše žene. I da vas ispravim, ovo je muško društvo, ja sam predsednik vodeničara i pomeljara, to je muško društvo, udruženje, a žene su ovog dana izostale i zbog svojih obaveza silnih, ali svi učestvujemo u pripremanju hrane i ovakvim promocijama. Mislim, sve poznata po prvom olimpijcu Dragutinu Tomaševiću, ali takođe i po velikom broju vodenica. Koliko je vodenica danas u Bistrici koje aktivno rade? 9 je, ali 8 aktivno rade. Imamo i Valjavicu, što je jedinstven slučaj u Srbiji. To je nekada bila industrijska fabrika, zapravo fabrika tekstila. Danas je, eto, neki muzej, da kažemo, ljudi koji žele da upoznaju našu Bistricu, naše lepote, oni obavezno obiđu Bistricu, jer naše su vodenice muzej na otvorenom. Imamo sobu Dragutina Tomaševića, koji je muzej soba Dragutina Tomaševića, ali Bistrica, znači, ima vodenice i to je muzej na otvorenom. Svako ko dođe u Bistricu može da poseti naše vodenice koje rade preko vikenda, inače kad je lepo vreme ljudi rade u polju i onda je nemoguće da se uhvati vodeničar u vodenici, ali uz najavu, znači, da se obiđe sve to, imamo predivan vodopad i manifestaciju 23. aprila, izvolite na manifestaciju Dani vodeničara i pomeljara, koja je prelepa, znači sadržajna, sa muzikom, sa puno zdrave hrane i prikažemo našu lepu prirodu, naravno, to je uvek u Bistrici hit, i otvaramo se, evo, turistički, i to, boga mi, dosta dobrim galopom, tako da, eto, Bistrica živi i treba da živi. Svedoci smo da je kukuruzno brašno sa bistričkih vodenica najlepše koje smo mogli da probamo u Braničevskom okrugu. E, drago mi je, vrlo mi je drago zbog toga, uživajte u našoj zdravoj hrani. Kako bi se drugačije i lepše obeležio Dan žena nego uz dobro vino na obali Dunava, što ja volim da kažem, tamo gde Dunav ljubi nebo, a to je u Golubcu, hotelu Golubački grad. Od kada postoji vaša vinarija i sa kojim vinima možete da se pohvalite? Da vam kažem nešto, pre svega dobar dan, dobrodošli u Golubac. Golubac ima specifičnost zato što ima najširi Dunav, lepe devojke, a Ram ima najbolji suton. Pošto je to vinarija iz Rama, odnosno opštine Veliko Gradište, tamo je, na samoj ulazi kod Tvrđave, je i vinograd. U Velikom Gradištu je vinarija, postojimo 5 godina, tako da smo tu komšije, dobro sarađujemo. Evo, dali smo doprinos jedan za hotel da degustiraju lepe dame povod ovoga dana, da budu zadovoljne i da mi budemo srećni, da se trudimo da pravimo još lepše vina. Koje su to vina koje biste vi izdvojili iz vaše vinarije? U pitanju su 5 sorti vina koje mi imamo u ponudi, a to su od belih sorti Morava, tako zvana. To je sorta koja trenutno najviše se traži, jedan deo je za Italiju, izvozi se, tako da je broj 1 ona, broj 2 je Chardonnay i broj 3 je od belih vina Sila. Ta Sila uglavnom je zastupljena u Vojvodini,
u Fruškoj gori, tamo gde je pesak, budući da i kod nas ima sada veač pesak, znate i sami, pošto i Golubac manje više leži na tome, a od crvenih vina imamo Prokupac i od crvenih, roze, pardon, a od crvenih je Merlo, to je za dame. Imamo klasični Merlo i imamo poluslatko. Neki kažu da posle vina boli glava, opet drugi kažu da ne boli od vina glava, već od mnogo vina boli glava. A šta kažete vi na to? Od količine najviše boli glava. Da vam kažem nešto, do sada niko se nije požalio ko degustira naša vina da ga bolela glava zbog neispravnosti vina, nego samo možda od velike količine. Sa nama su i Nikola i Stefan, vlasnici podruma Despot. Jedna jako zanimljiva i lepa priča i koja zaslužuje apsolutno svaku pohvalu da se mladi ljudi danas bave ovim poslom i to ovako porodično, mogu da kažem. Kada je sve to krenulo i čija je to bila ideja i inicijativa? Pa, to je krenulo sa Čukundedom Bogdanom koji se bavio vinom, njegovim sinom Svetislavom, a posle, naravno, i deda i otac su se bavili time za svoje potrebe. Onda smo mi došli na ideju tamo negde 2016. da pokrenemo taj biznis sa vino. Gde se nalaze vaši vinogradi i kolika je površina? Vinograd je u Poljani tamo, odakle smo. I površina vinograda je 40 ari. U planu su zasadi još jednog hektara. Veći deo kupujemo od kooperanata. Koje se sorte grožđa nalaze u vašim vinogradima? U vinogradima je italijanski rizling i vranac. A od palete proizvoda imamo crnu i bijelu tamljaniku, imamo Merlo, Cabernet Sauvignon, Pinot, to je to. Gde plasirate vaša vina i koje su više tražena, crvena ili bela vina? Pa tu nema nema pravila. Zavisi od proizvoda. A sad recimo ovako, kada je 8. mart, kada je nedelja u znaku žene, koje se vino više pije? Onda se više pije bela vina. Onda su bela vina, onda je bela tamljanika zastupljena, da ona dominira, da. I u roze, da. A što kaže mlađi brat na sve ovo, na vinariju koja počinje onako, mogu da kažem, lepo već da živi i da proizvodi kvalitetna vina? Ko je kome tu pomoć i podrška? Ko više radi u vinariji? Pa više radi brat, a ja sam tu samo kao neka podrška i pomoć. Probam, ocenjujem i vina. Zadužen za degustaciju, da. Za degustaciju, da. Za finalni proizvod. Porodica, roditelji, neko od starijih, da li vas podržavaju, pomažu u svemu ovome? Apsolutno, otac i majka su tu uz nas. Pomažu kako njemu, tako i meni. A kada vi krenete negde u goste i kada treba da se ponese flaša dobrog vina, koju flašu ponesete? Pa za mene to, na primer, vranac. Vranac vino, to je za mene, ja volim više crna vina nego bela. I to je zato što je to proizvedeno u našem vinogradu, zbog toga. On je vezan ipak za naše. Ono što smo mi proizveli baš svoje. Da li je možda u planu da se proširuju vinogradi? Pa, još jedan hektar i to je to, ne bi išli dalje. Ne bi išli preko toga zato što izlazimo iz granice kvaliteta. Mislim da bi izašli iz granice kvaliteta. Ovako možemo da se posvetimo. Se posvetimo svakoj sorti, imamo dosta sorata i posvećeni smo maksimum. I da bi mogli da obradimo sve to kako treba. Povodom praznika Dan žena, u Golubcu se održava jedna fantastična, prelepa izložba vina, a i dama damama. I jedna vlasnica vinarije, odakle nam dolazite? Dolazimo iz sela Rečka kod Negotina, 12 km od Negotina. Šta danas možemo sve da degustiramo na vašem štandu? Danas smo doneli nekoliko etiketa, od toga krenula bih sa Sauvignon Blancom, ako ćemo tim redom, koji smo prošle godine radili kao neku liniju mladalačkog Sauvignona, da ga približimo mlađoj publici, što znači da Sauvignon, pored svojih osnovnih karakteristika kiseline, sadrži i zaostali šećer. Radili smo ga od zrelog grožđa, tako da je polusuvo i jednostavno baš ta neka mlada publika koja tek počinje da pije vino pronalazi se od njemu. Onda imamo Chardonnay,
koji je prošle godine proglašen za najbolji Chardonnay Sarabije, inače berba 2017. Posle toga imamo Gewurz Traminer, koji je rađen kao suvo vino berba 2020. A berba 2021. smo se odlučili za liniju desertnih vina, gde pored Gewurz Traminera takođe radimo i crnu tamjaniku kao desertno vino. To je kasna berba, oba dva grožđa, da kažem. Od kada vaša vinarija postoji? Vinarija postoji od 2011. s tim što smo živjeli u inostranstvu i pre neke godine i po dana smo odlučili načisto da se vratimo iz inostranstva. Za svaku pohvalu. A koje vino vi kao žena preporučujete za ženama? Ono u čemu se pronaću. Ja stojim iza toga da nikada ne bih rekla da isključivo žene trebaju da piju desertna vina, slatka vina, jer ja sam žena, ali se više pronalazim u nekim suvim vinima. Jednostavno svako od nas treba da pije ono čemu se pronađe, šta mu najviše prija. A da li muškarci, evo sada već kada je dan posvećen ženama, da li muškarci kupuju svojim damama buteljku dobrog vina za poklon? Da, to često. I često nam se dolaze kada ljudi dolaze u podrum na degustaciju ili kada radimo neke degustacije ili na salonima vina, da često muškarci razmišljaju o tome, a ne, ovo je ipak više za moju ženu, ona bi to pre ona popila, ali uzet ću ovo za mene, ovo za suprugu, da, naravno. Kako bi se drugačije obeležio dan žena i nedelja u znaku žene nego uz dobro vino? Odakle je vaša vinarija, odakle nam dolazite? Dolazimo iz sela Rajac u Negotinskoj krajini. Selo je poznato po rajačkim pivnicama, a zadnjih 10 godina ima i svoju vinariju u dnu sela, koja se zove Vinarija Raj, koju su započeli moj očuh i moja majka. I evo, ja sam sad druga generacija i nastavljam priču. A inače, u vinariji su sve žene u menadžerskim pozicijama. U vinogradu nam je žena glavna i u vinariji opet mama i ja. Jedna jako zanimljiva priča, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Koja grožđa, koje sorte grožđa gajite i koje vrste vina mogu da se nađu u vašoj vinariji? Pa ovako, vinarija ima 9 hektara i svo grožđe koristimo za buteljke i to je jedino što koristimo za naše vino, ne kupujemo. U tih 9 hektara imamo od crvenih sorti crnu tamjaniku, koja je autohtona sorta Negotinske krajine. Takođe game, koji je tipična sorta za Negotinsku krajinu i koja je jako zanimljiva i preporučujem svima koji ga nisu probali da probaju game iz Negotina. A pored toga imamo kupažu Cabernet i Merlot. To je od crvenih vina. Od belih vina imamo u ponudi belu tamjaniku, imamo 100% semion, vino od čistog semiona, i to je isto jedna retkost. I pored toga imamo Sauvignon Blanc, koji je odležavao u bagremom u Bordeauxu. I ono što mene interesuje, kada ste vi vinari u pitanju, jel se u vašim kućima pije uopšte voda? Pije se, naravno, uz vino. Znate kako, mi ne radimo sprint, mi pijemo vino kao maraton. Da popijete čašu vina, pa malo vode, pa onda nastavite uz vino. I to tako ide i onda to može i dugo da traje bez da se napijete. A za kojom se flašom, odnosno čašom, najčešće potegne kada su neka slavlja, neki bitni datumi u vašoj vinariji, u vašoj kući? Pa game definitivno, jer on ima interesantnu kombinaciju voćnosti, ima srednje telo, ali je opet jak i ono što je tipično za naš kraj, mi imamo dosta sunčanih dana, sva vina su nam vrlo jaka alkoholna pića, jer jednostavno takvo je područje, mi ne možemo da napravimo lagana vina od, ne znam, 11% alkohola. Tako da njega najviše volimo. Nekako je, ima dubinu i kompleksnost, a s druge strane jednu lepu voćnost i prije. A za koje se vina opredeljuju muškarci, a za koja žene? Pa tu nema pravila, ja bih rekla. To je stvarno izmišljena priča. Ja mislim, svako ima svoj ukus, nešto što je donao iz kuće, a nešto što je i naučio. Ljudi se naravno uvek
ukoliko ne poznaju vina i nesigurni su, onda uzimaju ono što su negde čuli ili znaju. I ja bih rekla, svako ko već ima određen ukus, treba se zapitati da možda proba još nešto i da proširi to svoje znanje vina. Svakako, uglavnom imate podelu ne muško-žensko, nego imate ljude koji više vole bela ili crvena vina, ja bih rekla da je to. Ako može više bolje da priča o kvalitetu vina i o vinogradima nego predsjednik kluba udruženja vinogradara i vinara. Od kakvog su značaja ovakva okupljenja vinara na nekim dešavanjima? Pa mislim da je ovo jako značajno, naša emisija pre svega da širimo vinsku kulturu. To je ono najveći značaj ovog udruženja. Naše udruženje je sastavljeno od velikog broja proizvođača vina, a možemo da se pohvalimo da u našim redovima imamo mnogo ljubitelja vina. A već kad spominjete ljubitelje vina i vino, da li uopšte Srbi kao nacija imaju kulturu ispijanja vina poput recimo Italijana, Francuza? Pa negde je mišljenje da Francuzi, Italijani, da je njihova kultura na daleko višem nivou, ali mi u Srbiji, a posebno ovde u Braničevskom kraju, ja sam negde ubeđen da ta naša kultura ide jednom uzlaznom putanju. I bit će to vrlo brzo kao kod Italijana i Francuza. Naša srpska vina su uglavnom jaka, oštra zbog geografskog položaja, zbog zemljišta. Da li možemo da pariramo drugim zemljama, kako u okruženju, tako i u Evropi? Ja mislim da sigurno možemo. Kao što ja, ajde skromno da kažem, poznavaoc vina, kad odem u neku stranu zemlju, volim da probam njihova vina. Isto sam tako ubeđen da i stranci kada dođu kod nas žele da probaju naša vina. I mišljenja sam da ljudi treba to što češće da upražnjavaju. I ja kad odem ne samo u neku stranu državu, nego kad odem u drugi deo naše Srbije, na primjer u Vojvodinu, treba da probamo njihova prelepa bela vina, a i oni iz Vojvodine kad dođu kod nas trebaju da probaju ova vina sa Sopotske grede. Koje su to vina na koja posetioci i turisti našeg kraja najbolje reaguju i koje su najzastupljenije? Pa to su naše autohtone sorte. Ja pre svega mislim da je Prokupac ono čime mi treba da se podičimo ovde u našem kraju. I ja iskreno proizvodim roze vina i crvena vina od Prokupca, a pored toga imamo jako lepe i bele sorte, to je Smederevka, Bela Tamjanika, to su sorte na koje mi treba da, da bacamo akcenat. A vi kao proizvođač vina, za koje se vino pre latite, za crno, belo ili roze? Pa ja uvek ispoštujemo neki red, krenem od belih vina preko rozea, pa na kraju završim sa crvenim vinima. U to ime i u ime žena večeras živeli? Živeli. Pa gde ćete bolji način da se obeleži dan žena 8. mart nego u hotelu Golubački grad, ono što ja uvek volim da kažem, u Golubcu gde Dunav ljubi nebo, u hotelu Golubački grad uz dobru organizaciju, a naravno uz čašu dobrog vina. Danas je veliki broj izlagača vina sa nama. Mi ćemo ubrzati ovaj naš razgovor da bismo mogli da nastavimo degustaciju, jer posle neće biti moguće da razgovaramo pred kamerama. Prvo, srećan vam 8. mart kao organizatorki i kao domaćinu. Šta sve danas možemo da očekujemo, odnosno naši gledalci šta će moći u našem prilogu dalje da vide? Ja pre svega da želim svim damama, pripadnicima lepšeg pola, naravno srećan praznik, i želim da svaki dan njima bude praznik, a našim proizvođačima vina bogat rod, dobar plasman, i uz žene muziku vino je najslađe. Tako da želim svima pre svega zdravlje, sreću i ljubav. Šta ćemo danas sve imati prilike da vidimo?
Ja sam srećna da je ovo naša ideja koja je potekla prvi put, da spojimo te tri lepe stvari u jedan praznik i da okupimo vinare ovog našeg kraja, Braničevskog okruga i Istočne Srbije, jedno vinogorje koje je tradicionalno i prepoznatljivo u našoj zemlji, znači negotinska vina, Braničevska vina, vina na pesku, u stvari grožđe i sve ostalo. I ovde su proizvođači pre svega grožđa, koji proizvode svoja vina od grožđa i tako ga plasiraju. Ima naravno vina koje vinarije proizvode i plasiraju, a da otkupljuju grožđe. Ovde smo napravili takav izbor proizvođača da mogu da kažem da je jedan značajan kvalitet ispliva ovde i da su učesnici sajma vina, da ga tako nazovem iz ovog kraja, dobri pobednici svih prestižnih nagrada u Srbiji. I među njima su i žene koje su i proizvođači i degustatori vina, što je jako značajno za našu poljoprivredu, za naše vinske puteve, a naročito i za naše ugostitelje koji će se okrenuti pravom kvalitetu, srpskoj tradiciji i jednostavno uz čašu vina uvijek dođe istina. Već kad pominjete žene u proizvodnji vina i u degustaciji, vi ste jedna od dobitnica nagrada za najženu. Uvek moram da vam uputim kritiku, vi to nekako skromno čuvate za vas i za vaše najbliže. Ja volim to uvek da istaknem i to je jako važno za jednu ženu, za njen život, za njene prijatelje, okruženje, da bude jako uspešna kako u kući, tako i u poslu. Zahvaljujem, uvijek me to rado podsjetite. Ja stvarno izbegavam da sebe stavljam na to visoko mesto. Rezultati rada pokazuju mene i moje ime koje je već godinama na tržištu. Ove godine beleži 40 godina postojanja i drago mi je da sam u svim sferama dokazala da samo uz dobru organizaciju, poznavanje ljudi i tradiciju opstajete u bilo kojoj vrsti delatnosti. Evo sada mnoge zakonske norme nam prete ugostiteljima da će biti raznih sankcija i svega ostalog. Mi moramo da budemo tu obazrivi, da nađemo put i način da zaštitimo nas kao privredne subjekte, da zaštitimo naše porodice, radnike koji žive od ovog posla, jer zakon je jedna uzansa koja mora da se poštuje, ali isto tako ljudi moraju da obrate pažnju na način opstanka naše ugostiteljske delatnosti, privrede, turizma i ostalog. Srbi su poznati kao hedonisti, kao narod koji je gostoprimiv, gde se dobro pojede, popuši koja cigareta, razveseli, tako da jednostavno moramo poraditi i udružiti se da rešavamo sve te probleme na uštrb i zdravlje, egzistencije i svega ostalog, ali svako ima pravo na svoj izbor, jer jedan je život, tako da mi ne možemo ni na koga uticati na svest, volju i želju. Jednostavno svakome je izbor da odluči da li će popiti više, da li će popušiti više. Kafane su vazda bile objekti za uživanje. Tako da moramo malo i tu sagledati jednostavno taj ventil koji nam dolazi u ugostiteljskim objektima, u turizmu, jer mi svi želimo da se malo pomerimo od stvarnosti i da se opustimo. Gde bi drugde nego uz žene, muziku, vino, druženje, cigaretski dim i tako. Ja sam nepušač, to ne znači da ne podržavam sve moje prijatelje koji imaju ljubav prema cigareti i koji uživaju u tom činu. Nije sada ovo neka reklama, ali je jedan atak na zakon koji treba da se izglasa po svaku cenu i smatram da to nije u redu. Ako ćemo da poštujemo zakone o mobingu, ovo je jedan od zakona koji će se uvesti na mobing prema ličnosti i želji i volji. Eto, toliko od mene. Moje deo predloga i priča da se jednostavno svi objekti izjasne da li će biti objekti za pušače ili ne pušače. I to je jednostavno najlakše opredeljenje i gosti i posetioci imaju svoj lak izbor da se odluče gde će biti. Svi mi koji smo često u Golubcu, koji smo česti gosti u hotelu Golubački grad, svedoci smo zuba vremena. Hotel je, čini mi se, sagrađen početkom 80-ih godina prošlog veka, pa je onda doživio svoje neke
padove i sada je onako, da kažem, na vrhuncu svog uspona. Jedan je, možda će to nekima zvučiti neskromno, ali jedan je od najlepših objekata na obali Dunava. I upravo ovde gde se nalazi hotel Golubački grad je Dunav i najširi u celom svom toku. I u ovom hotelu se uvek održavaju jako dobre zabave, jako dobre proslave i mi smo iz televizije Braničevo svedoci svega toga. Šta nas očekuje večeras u programu? Pa moram da priznam da vas očekuje isto tako jedno lepo iznenađenje od dobrog raspoloženja, zatim kuvarskih specijaliteta, nešto novog, različite vrste muzika, od dekoracija koja je autentična za današnji dan, za današnju promociju i vina i ambijent Dana žena, tako da uvek nastojimo da se događaj pamti, da bude bajkovit i da se o njemu priča. Najmanje mora da se priča do sledeće manifestacije koju uvek hotel nastoji da organizuje i da po tome smo prepoznatljivi koji kao objekat koji ima dušu, gde se gosti rado vraćaju i gde su uvek osjećaju kao kod svoje kuće. Prisutni ste na svim sajmovima turizma, na sajmovima i druženjima ugostitelja. Šta nas očekuje i šta očekuje sve turiste tokom predstojeće letnje sezone u hotelu Golubački grad? Pa moram da priznam, dosta je velikog interesovanja za posetu Golubca, Golubačke tvrđave i manastira Tumane, samim tim i gosti koji dolaze da obilaze ove spomenike i ovu celu našu regiju Donjeg Podunavlja su uglavnom gosti našeg hotela i svi domaća radinost se uvek prvo kod nas raspituje ako smo mi puni, znaju da će i oni imati posle i da će i oni biti puni. A nama je drago da nam je već krenula sezona sa popunjavanjem kapaciteta i mogu da kažem da sam presrećna i da beležimo iz godine u godinu sve veći uspeh i bolje rezultate, ali isto tako jedan tim koji pobeđuje može samo da se nadogradi i ne treba ga menjati. Ja sam uvek bila osoba koja je znala da napravi dobar tim saradnika, da funkcionišemo kao porodica i da uvek napravimo jedan takav ambijent da se gosti tako osjeća. Imamo goste koji evo 20 godina dolaze od prvog dana, 10 godina, 15 godina, a isto tako imamo sreće i da naši dobavljači to prepoznaju i da su sigurni u nas kao potencijalne kupce koji godinama sarađuju sa njima. A kakvi su komentari gostiju koji po prvi put dođu u Golubac i u hotel Golubački grad? Moram da kažem da su svi fascinirani koliko je veliki hotel, na kakvoj je poziciji, kako je dobra hrana i kako se dobro jede za taj novac koji oni plate, ali isto tako ne mogu da preskoče kako se u Golubcu dobro diši i spava. Tako da mi je drago da su uglavnom pozitivni utisci, zavisno ko šta očekuje od koje sredine. Mi smo hotel u prirodnoj sredini i nastojimo da sačuvamo takav izgled hotela i prirodnog ambijenta, ali je jako teško održati ovoliko veliko zdanje i da ga ne gazi zub vremena, nego da ga jednostavno našim aktivnostima podmlađujemo. Da li ste vi zadovoljni sa današnjim odzivom, sa današnjom posetom i da li je u planu možda da ovakva jedna manifestacija se uvrsti u vaš kalendar dešavanja? Ja sam prezadovoljna jer su očito proizvođači vina i naši vinski podrumi osetili njihovo prisustvo i da postoji jednostavno jedan i poslovni interes i deo saradnje. Isto tako da će ovaj deo naše manifestacije Vinski dani u Golubcu i u sklopu Dana žena postati tradicija, jer mi smo spremili tu i neke nama prepoznatljive znake po kojima ćemo napraviti jedan brend naše Braničevske regije i jednostavno ući u jedan vinski red Braničevskog i okruge Istočne Srbije. Tako da je ovo su prvi koraci sa kojima mi želimo da nastavimo i da postane to tradicija okupljanja i plasmana ovako divnog kvaliteta vina i uživanja. Dragi naši gledaoci, čuli ste šta smo sve danas videli, videli ste šta smo sve zabeležili u hotelu Golubački grad. Mi vas pozivamo da u narednom periodu budete i vi gosti hotela Golubački grad, a nama
mojoj dragoj Rosici i meni ostaje da nastavimo sa degustacijom dobrog vina, a nakon toga odlazimo u restoran na dobru zabavu uz dobru hranu i uz dobru muziku. U to ime, Rosice, živeli! Živeli vi nama i živele žene!